U prošlonedeljnoj emisiji imali ste priliku da vidite kako izgleda jedan mladi zasad u Bibaum tehnologiji, najsavremenijoj u voćarstvu danas. Da bismo vas uverili u sve prednosti Bibauma, snimili smo i jedan malo stariji zasad koji će u drugoj godini dati oko 10 kg jabuka po stablu. Ovom prilikom bi hteli da pokažemo našim i vašim gledaocima kako izgleda Bibaum sistem, koje su prednosti Bibaum sistema u odnosu na spindel sistem, gde imamo, znači rekli smo, dve grane koje ovde se lepo pokazuju kako izgleda, znači prozračnost unutra, koje pokazuju kako su plodovi postavljeni kao unutrašnjosti grane, gde dolazi velika količina sunca koji ih jako dobro osvetljava i koji imaju bolju obojenost. Evo pogledajte, ovo je druga godina, danas je naš kolega ekspert Karlo Macola rekao obilazeći ovde ovaj voćnjak da je izuzetno, izuzetno zadovoljan, da u drugoj godini još to očekivao da ovako će izgledati, a izgleda ovako ovde u titulu iz prostog razloga što u odnosu na Italiju naše zemljište je mnogo bogatije sa humusom i jednostavno ovde trenutno je situacija takva da je jako mnogo vegetacijne masa izašla i on je sad, dali smo neke preporuke da se stopira sa količinom azota, jer jednostavno ove biljke izgledaju izvrsno, sad se samo radi proređivanje glavne grane, jer šta je bitno? Bitno je kod Bibauma da se formiraju dve ose, znači dve ose koje će biti vođice, i da ove, znači dve ose koje su na razmaku od 60 cm do 2,80 m rastu u visinu. Ovde napomenemo da se očekuje u ovoj godini oko 10 kg prinos po jabuci. Baš kao što je rekao Karlo. Kao što je rekao i Karlo, znači prebroje se plodovi, koliko ima plodova, negde između 30 i 40 plodova, toliko bi trebalo, negde možda treba i manju zavisnu sorte, ali mi ovde imamo crveni deli 6, imamo zlatni deli 6 i imamo Fuji, takođe koji su u jako, jako dobroj kondiciji. Nama jeste ovde cilj da naši proizvođači se upoznaju sa ozbiljnim tehnologijama koje su trenutno stare 10 godina u svetu, gde je Mazzoni pionir i on je jedini kompanija koja proizvodi Bibaum sistem i prodaje celom svetu. I to je poenta da i u Srbiji takođe podižemo ove voćnjake u odnosu na spindel koji je dominantan, ali u svakom slučaju zašto Bibaum? Bibaum je sistem koji u dugogodišnjem nizu i u budućnosti štedi pare. Odnosno, mnogo je lakša rezidva, mnogo lakše proređivanje, zaštita, berba, odnosno troškovi radne snage se smanjuju za 50, čak i do 45% u odnosu na spindel sistem i to u dužem nizu štedi pare za naše proizvođače. U svakom slučaju, naši farberi, da bi ne bi verovali šta mi kažemo pred ekranima, izuzetna je stvar da svako proba da napravi eksperiment. Mi ove godine smo u svim savremenim zasadima koje imaju Vojvodinu i u Srbiji, svi su ove godine postavili Bibaum sistem da probaju da se uvide sami na svoje parceli, da uporede rezultate i kad vide te rezultate, to je jedna dobitna kombinacija. Karlo Macola, otac Bibaum sistema, pokazao je okupljenim voćarima kako treba da izgleda pravilna letnja rezidba ovih biljaka. Budući da je ovo novina kod nas, okupljeni agronomi su imali brojna pitanja. Karlo nam je rekao da je veoma važno fiksirati grane za glavnu osu i objasnio osnove pravilne rezidbe. Kad te big branches, very longer. Ove grane su previše duge i potrebno je skratiti ih, ali vodeći računa da se ostavi oko 5 cm od glavne grane. Sada čistim sam vrh biljke kao i plodove kako bi vegetacija brže napredovala i biljka bolje rasla. Također skraćujem i sve unutrašnje grane da bi biljka dobila što više svetlosti između grana. Sve grane koje su predugačke i koje onemogućavaju pristup moraju se skratiti. Zamolili smo gospodina Macolu da nam pokaže kako se pravilno fiksiraju grane. Na kraju je potrebno pogledati grane i vidjeti da li su simetrične. Upitali smo Karla koliko kilograma po biljci možemo da očekujemo u drugoj godini. Rekao nam je da će se ove godine po biljci ubrati između 5 i 8 kilograma, ili oko 30 jabuka po svakom drvetu. U Bibaum tehnologiji na jednom hektaru posađeno je 2400 biljaka. Nove tehnologije poput ove štede novac i donose više plodova prve klase,
koji će uvek imati kupca. Naši sagovornici kažu da su zadovoljni brzinom kojom se zasadi bibauma šire kod nas. Što se brže bude širila svest o prednostima novih tehnologija, to ćemo pre biti u ravni sa Italijom i drugim agrarnim velesilama.